ove godine škola gitare u okviru Božićne škole. Recite mi koliko polaznika imate ove godine i eto kako napreduju deca? Ove godine 11, odnosno 18 polaznika napreduju jako dobro, s obzirom na to da su uglavnom nižih razreda, da se prvi put sreću sa instrumentom, napreduje izuzetno dobro za sada. Kažete mi, po iskustvu od prošle godine, koliko otprilike dece, ako imamo desetak polaznika, koliko njih ostane posle da negde uči gitaru malo bolje? Pa možda negde četvrtina ostane da uči ozbiljno gitaru. A inače, nama je trenutno problem nedostatak instrumenta, zato što deca uglavnom nemaju svoje instrumente. Dođu da probaju da li im to odgovara, tako da tu malo gubimo vremena oko šetnje jednog instrumenta, ali ipak snalazimo se nekako, tako da škola ipak nekako funkcioniše. Obično to pitam sve nastavnike i instruktore kada je Božićna škola u pitanju, imamo li talente kada je gitara u pitanju? Imamo jako, jako muzikalnu decu, tako da što se toga tiče, tu nemamo problema. Mnogo vam hvala i puno uspeha u radu. Hvala i vam.